Došla sam malo da prolegnem, nisam fikirke baš najbolje. Oprosti. Da, što? Namerno? Ne namerno, nego ovde tišina mi je. Ne, idem spavam kod tebe, ne možeš. Da su Slava Aleksandru da me budi. Pa, ti će gledam svoj. Samo nemoj da me vučeš, ustajit ću sama. Ideš mene zajebava. Pa došla sam ovoga samo da legnem. Pa ne može! Pa što ne može? Zato što si mi slala Aleksandru noćas da me budi. Nisam joj ja slala. Nemoj da me vučeš ruku, stani, pusti na ruku. Napolje! Cigarete su mi još me tu. Još me ti nisi jebala. Ove moje. Još me ti nisi jebala i maltretirala kojoj sve dam, koju pazim. Tu dajem savete kao da si mi sestra rođena. Pa došla sam samo ovo da legnem. Neš mi lezati ti, ne treba mi niko. Da mi šalješ ovu da me budi. Maš, u pičku maternu svi. E da vidim nikom. Na mene provociraš. Ma došla sam da legnem kod tebe. Na koji te moće? Napolje! Jer ja idem kod tebe u krevet da legnem. Šalješ Aleksandru sedam ujutru da me budi. Da mi traži cigaru, a znaš da nemam. Napolje! Napolje u pičku materinu. Da vidim nikom. Sam ja zaslužio da mene provociraš. Došla sam da legnem samo. Šta ti da legnem? Idi u svoj krevet, lezi. Izađi, Miljana, jebote. Miki, pa ni to nije tvoj krevet. Vidi, ovdje se raspravljaš sa mnom. Došla sam da legnem. Ovdje se nećeš leći. Šta mnom da se raspravljaš? Zato što je u kući gužba, nemam gdje. Šta, pa vole me bre kurac. Mi to hvala za sve što ti dajem snage. Pa došla sam samo da legnem, čovječe. Pa ne možeš! A što ne mogu? Pa zašto ti ne dam? A što? Pa ajde, ajde uđi. Ajde uđi. Onda me diskvalifikuju. Ne. Onda me diskvalifikuju. Ne. Došla sam da legnem. Pa ne! Smirice, nisam po tebi u krevet legla nego na ovo zeleno. Da ne možeš, tete te vidim, šalješ mi Aleksandru u šest ujutru da me budi. Ko ću se ovo da legnem? Hajde pomjer se, čovjek. Hajde pomjer se. Hajde pomjer se, moguće. Ne, ko ću da legnem. Šta te upatu? Ko ću da legnem? Kako ti? Ko ću da legnem? Ma ne možeš, mogu. Šta ti je? Pa nije njegova rehabilitacija, ko ću da legnem. Gde, skuliraš? Ko ću da legnem, smeta mi gužba, nije mi dobro, nemoj mi štipar. Šta ti je? Skloni se. Ne, htjela sam da legnem, ušla sam. Pa jesi je upatu, vi šta je meni rada? Ne, ko ću da legnem? Ko ću da legnem na zelenom trosedu? Glumac ga je probudio, reka sam Miki, hoću samo da legnem. Pomjer se. I sama si uradio. Zato što mi u kući smeta gužba. Pusti me ove sveđenje, tu skloni se, nema da još tipaš. Hoću da legnem, reka mu je dozvoljeno. Htjela sam da legnem. Pomjer se malo, čovječe. Htjela sam da legnem. Pusti mi ruku. Pusti mi ruke. Hajde skupaj. Ma ne pored njega, mora na drugi krevet na zeleni. Pa nemoj. Ne treba. Zato ste tamo gužu u sobi. Ma nije ni. Hoću psihički da se odmorim. A puklo te vode. Pusti mi ruke. Pusti mi ruke. Ali pusti. Nemoj da me stegnu u ruke. Aj sklonite god mene. Aj sa mnom. Mogu me sklonite god mene. Čiješ? Aj sa mnom. Mogu me sklonite god mene. Htjela sam samo da legnem. A nemoj. Vidiš da izgledaš nenormalno. Nemoj da te uhvatilo ludlo. Nemoj da me vučeš, hoću da legnem, idem da legnem. Znaš šta smijem napravati? Idem da legnem. A ja vidiš da te ludlo upavljaju? Jeste, pusti mi ruku! Pa gdje pusti onda? Pusti mi, nemoj ruku, ti da me čaši iz ruke! Aj sa mnom! Aj sa mnom! Ruka! Čovječe, šta ti je? Aj sa mnom! Lega, Miki, Mićo, kunem ti se, on leži, glumac mu donao hranu. I ja legnem na zelen trosed, kažem, on budan, kažem, Miki, nešto mi nije dobro, došto sam da iskulira malo. Da legnem na zeleni trosed, da budem u miru i u tišini. I on me uhvatio za ruku, počeo da me vuče, da baca ovdje sve, skloni za mene! A što ležiš tu, Mine, da kada? A vi šta? Pa i ti ulaziš, i ti tražiš da ti su tobi, i ti to radiš! I ti to radiš, nemo da vam svoješ roditelje! Ajde, čovječe! Aj, čovječe! Pa dobro! Ajde, čovječe! I ja tvoju imam da budemo čisto! Pusti mi ruke, uzbeđenje, muče me! Aj, čovječe! Pusti mi ruke! Pusti mi ruke! Ma boli me kurac, ma boli me kurac. Nema veste! Ma boli me kurac, idi budala, cijeli svijet sad se smije gori. Idem da legnem da odmorim.
Ništa nisam uradila, bre, care. Dobro, koka ti ne... I ja nisam dobra, zato sam i došla. Pa lađe. Jel ima on svoj krevet? Ali budiš ga, rekao sam ti... Nisam ga budila, glumac ga je probudio, donao mu da jede. Ja sam zato ušla. Jer sam bila ovde ispred. Mi smo došla ti, danas si upoznala sad. Odi u radiju i sjedneš sama. Aj samo, Mina, aj samo. Aj samo, Mina. Aj samo. Aj samo, Mina. Hoću Miki da... Aj, dosta, Miljana. Idem da legnem. Nemoj da pretjeruješ ovo sve. Idem da legnem. Idem da legnem. Nemoj izluđivati, kako ti nije žao? Ništa nisam uradila, što da mi bude žao? Miljana! Kako je onda mi ne dao njegove rekomendacije? Ne, nije. Ne, nije. Lepo ću te samo ovo malo da legnem. A samo molim te, Miljana. Neću. A samo, Miljana. Neću. Mi ulazili kod Sveta i u vaš apartman. To je naš apartman. Rekabilitacija piše da može da se puši. Ne, i meni su rekli isto kad uđem, da uđem u rekabilitaciju. Kaže da ima dogovor, rekli su da nema. E, neka stigne pismo da si samo ti u rehabilitaciji. Sve dok ne stigne pismo, ja ću dolaziti. Da nije stiglo pismo ni za apartman, Miljana. Da nešto kaže. Stiglo je odmah. Da ti kaže, nije. Neš ovdje spava. Spavat ću. Hajde da vidi. Spavat ću. Samo zbog me zavazka, pa sklonit će s momci. Sklonit će s momci. Ali Miljana, oni radi svoj posao što im kažu. Sklonit će s momci. Kaži, tebe smirujem te, nemoj ovo, Miljana, nemoj ovo. I šta sam sad uradila? Što ne, rekao sam izađi, nećeš leći. Zvala si mi Aleksandru, kad si bila jutro? Stani, Tara. Da me budiš. Pre tog bila ti da me budiš. Ja kažem, nemam cigare, posle sat vremena nju budiš. Svako večer dolaziš tu, rondaš, tražiš nešto. Zato što, ja vam da tražim nešto. Viknijem dola, koliko puta bila. Pa ti tri puta dnevno dobijaš cigareta, meni ne želimo. Ti, cari, svi. Svaki dan ti damo cigare. Pa šta, ja sam davala kad sam išla. Svima, celi kući. I tebi. I tebe po 10 za kocku, par u prethodnoj sezoni i sve. Da, ali ja ne nabijam na nos kad nešto da. Sve ćemo misliti na tebe. Ne, pa, djeto te vidim očima više. Aj samo nije. Dobar, ja znam ludake i dobroćude. Ti si ludak, ali zao ludak. Što mi to nisi rekao? Pa da ti kažem, sad vidi. Pa dobro. Ti si sad, ja znam da je ubio dobro, dobro. I ti si selitki namazano govedu koje provocira Dejana da će jesti ćevape, da. Da, da, da će jesti sad, pošto je raskinuo s Dalilom, da će jesti ćevape. To je Dejan rekao. Ne, ja rekao Dejan, ti počneš sa svoj jednu kutu. To je crni kumur, to sam rekao njemu. Razumeš, kakva provokacija? Pa to je Dejan rekao na radio. Pa dobro, pa šta? A ti sekiraš za Dejana? Ne, ne sekiram se ja za Dejana, ne. I kojima ste jebali mamu ne, na početku, ne sekiram pa sad, se ja uopšte. Uopšte, ja hoću samo da spavam na ovoj susjedan kraj. Pa vidi da ne mogu ti ljudi. Pa otići će ljudi, otići će ljudi. Pa recimo, ja ti ne daj, ja držat vrata. Pa dobro, drži. Drži, ja ću ovdje da stojam, ti drži. Pa budi, budi, budi. Šta ti misliš? Da je teško bit lud, evo je. I sad stoji obezbeđenje, nemoj te u Miki poludeo i ne daju ti. Pa najlakše je lud. Potići će obezbeđenje, doći ću večeras. Pa ne opet, i onda ću ja opet napravim, ja se napravim, i onda oni dođu i ne daju ti. Pa ne mogu da mi ne daju. Šta ti misliš da je teško bit lud? Ne mogu da mi ne daju. Pa najlakše bit lud, pička ti, ne mogu da mi ne daju. Vidiš, ja sad ovdje povučem, jedem piticu, pušim. Sedi tu ispred. Ti znaš što ti kažeš, možemo? Ej, kaži. Ej, kaži, ko sam stavio u ovo?